Evo ga Detlić, Viktor, zdravo. Zdravo. Da li uživaš u raznovojnom jesenjem lišću? Detlić Dolazi Viktor zima kao i bi tražiš drvo kako bi hodnika. napravio gnezdo. Nije lako seći drvo kada si mali kao mali Detlić. Ta grana je preteška za tebe, bit će ti potrebna pomoć. Vidi ko je ovde, on je najjači glineni drugar. To je Frank Lav. To je Frank Lav. Viktor želi da Zdravo. napravi gnezdo za zimu. Možeš li da mu pomogneš da prikupi grane? Ne? To baš i nije Zdravo. lepo. Hoćeš da pomogneš Viktoru da ojača kako bi sam mogao da napravi gnezdo? Da li je to u redu, Viktore? Da. Da bi ojačao mišiće, uzmi ove tegove i probaj da ih podigneš. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hajde, Viktore, možeš ti to. 1, 2, gore, dole, gore, dole. 1, 2, 3, 4. Dobro, prelazimo na drugu vežbu. Da, tako je. A treba da ojačaš i mišiće na nogama. Misliš li da je Viktor spreman? Hajde da vidimo. Bravo, Viktore! Sada si spreman da sam napraviš svoje gnezdo. Hvala na pomoći, Frank. Bravo, Viktore. Hvala ti pomoći, Frank. Frank? Ne, zaglavila ti se griva u žbunu. Svaka čast, Viktore. No. Pomogao si Franku. Mama Može da nije. bude korisno što si mali. Hvala, Viktore. Fan. Evo ćebeta da te greje u toku zime. Hvala ti, Hvala i Viktore. tebi, Frank. Hvala i tebi, Frank. Pravljenje stvari od gline je tako zabavno. Vidimo se uskoro, drugari. Kako napraviti detlića Viktora? Da biste napravili detlića Viktora, treba vam parče zelene gline, nešto narandžaste gline, malo bele i malo crne gline, kao i plastična spatula za sečenje. Za početak umesite zelenu glinu i podelite je na 3 dela. Veliki deo za telo, mali deo za glavu i ostatak za dekoraciju na Viktorovim krilima. Od svakog dela dlanovima oblikujte kuglicu, spljoštite kuglice i napravite diskove. Vrhovima prstiju razvucite najveće parče u oblik polumeseca, da biste dobili Viktorovo telo. Manji deo postavite na ovaj veći i napravite mu glavu. Ovde sestre Ana i Iva. Oblikujte veoma kratku narandžastu kobasicu sa jednim tanjim krajem i napravite Viktorov kljun. Sada napravite dužu narandžastu kobasicu, podelite je na 2 dela za noge. Savijte jedan kraj da biste dobili Viktorova stopala. Pomoću spatule od jednog narandžastog diska isecite oblik trougla za krilo i isecite još malih trouglova duž ivice da biste napravili perje. Od 2 male bele i 2 male crne kuglice vrhovima prstiju napravite diskove za beonjače i zenice za Viktorove oči. Oblikujte nekoliko zelenih kuglica i dodajte dekoraciju na krilima. Sada je Viktor Detlić završen.